Da ste na Pirotskom vašaru svake godine, pa evo da čujem šta je to što vas privlači ovde i kako posao ide? Pa ovako, privlači me, eto, ljudi, tako fino je za posao i to je to otprilike. Čime se vi bavite? Ja prodajem mini krofnice, tako. To je ono što je malo na neki način hit vašara. Pa jeste, uglavnom, to svaki Piroćanac ili tu koji dolazi kupuje te krofnice ili tako pa eto. Iz Niša dolazite? Iz Niša, iz okoline Niša, iz Malošišta. Da. E, sad recimo ono što bi, tako htio da vas pitam, da li ste zadovoljni uslovima ovde na vašaru? Pa kako jeste. Kako biste opisali? Jeste. Imamo vodu, imamo... Fino je, fino. Da. Kakva je higijena? Da. Pa, da, održava se higijena, sve je čisto. Fino je, znači, da. Što se toga tiče.